Dobar dan i dobrodošli na konferenciju povodom predstavljanja našeg novog šefa stručnog štaba, gospodina Milana Đurčića. Pre nego što predam reč, pročitat ćemo njegovu biografiju kratku. Milan Đurčić je rođen 31. oktobra 1961. godine u Zemunu. Kao igrač Radničkog iz Nove Pazove zabeležio je nekoliko nastupa za omladinsku reprezentaciju bivše Jugoslavije. Aktivno igranje fudbala je napustio zbog povrede kolena. Nakon toga se opredelio za trenerski poziv i u svojoj karijeri vodio sledeće klubove: Vojvodinu, Cement iz Beočina, Mladost iz Lučana, Srem iz Sremske Mitrovice, Dinamo iz Pančeva, Zemun, Inđiju, Mačvu iz Šapca. Poseduje UEFA Pro licencu od 2005. godine, predavač je u školi za profesionalne trenere Fudbalskog saveza Srbije. Nešto više reći će vam sportski direktor, gospodin Miodrag Pantović, izvolite. Dobar dan svima. Pre svega morao bi vam kažem, pre nego što posle utakmice sa Metalacom, kada smo izgubili nažalost 3-1, u tom momentu mi kao klub dali smo puno podršku Branku Babiću, šefu stručnog štaba, međutim, čovjek nije video dalji način da vodi fudbalski klub Vojvodina i napustio je kormilo kluba. Mi kao klub reagovali smo brzo i našli smo zamenu u Milanu Đurčiću, koji po našoj proceni je u ovom momentu najbolje rešenje, pre svega što poseduje trenersko iskustvo, što poznaje igrački kadar, poznaje situaciju u klubu i verujemo da će se on najpre adaptirati na fudbalski klub Vojvodina. Ja lično dosta dobro poznajem Milana Đurčića, ja sam proveo za njih 5-6 mjeseci dosta sa njim i neosporno je govoriti o njemu kao treneru, gdje je imao i dobrih rezultata u bivšim klubovima i mi kao klub učinit ćemo sve da mu ovdje nam odlučinimo, da napravimo bolje ono što smo mi sve, ono što mi sve želimo i što smo zamislili. Hvala. Svoje očekivanje i utiske preneće nam šef stručnog štaba, gospodin Milan Đurčić, izvolite. Prvo bih želeo sve da vas pozdravim. Ja se vraćam drugi put u fudbalski klub za koji navijam, naravno to uvijek ističem, ne da bi se nekom razgovarao, koji me znaju da se nikad nikom ne razgovaram, ali jednostavno mislim da to treba reći i da treba priti. Očekivanja moja za neki naredni period su, moram da kažem, izmešana srećom što sam se vratio i određenim, ne bih rekao zabrinutošću, ali više zabrinutost u odnosu na vreme koje nas je zadesilo ponovo, u tom smislu nedozvoljavanja nekog ozbiljnijeg rada. A igrački kadar Vojvodine, i ne samo igrački kadar Vojvodine, jasno vam je, oni koji me poznaju, da ja u prvoj i drugoj ligi na kustavim igračkoga ne znam. Tako da pričam da li poznajem Vojvodinu, pa tek Vojvodinu dobro poznam. Čak i ove Novalje da izuzetno dobro. Moje očekivanja su da ćemo mi, Vojvodina dobila u posljednjih godinu dana određeni priliv igrača u prethodnom prelaznom roku vrlo kvalitetnih i u ovom prelaznom roku vrlo kvalitetnih i logično je, ne da bi nešto negirao moj kolegu Branka Babića da nije on to uradio, logično se pojave prvo problemi u timu, to jest u timskom duhu koji treba da bude u stvari na jednom većem nivou. Kad imate spoj individualaca, oni moraju pre svega da shvate jednu stvar, da moraju da se podrede kolektivu, a kolektiv njima mora da obezbedi da se ispolje kao pojedinci. I ako taj balans nađemo, mi smo u stvari pogodili ono što nam treba. Hvala puno. Da li ima pitanja? Još jedno? Postavite na mesto, samo da nađe.